Ćerkica spava u kolica. Nemamo kolevku za bebu, a onda spava u kolica. Nisam bio u mogućnosti da obezbedim krevetac. Ja i brat spavamo na jednom krevetu. A gde spava vaša sestrica? U kolica. Ljudi su je dali da spava u kolica. Nema krevetac. Raspodelimo se ja i decu u jednu sobu, suprug u drugu sobu spava jer nema dovoljno kreveta. Ja spavam u hladno. Pokrijem se kako se zove, vojničkim ćebetom i organom. Nekad se budim noću da im naložim da im ne bude hladno i tako. Dok one spavaju, dok ima žar. Ja bih voljela da imam krevet i još drugi krevet za mog brata i za mog tatu krevet i za moju mamu krevet. A za bebu polako.